ode. Nije nešto hladno, ja mislio hladno pa uzeo ovo. Miči, neki da ćećemo. Ma ne interesuje mi. Ovo više njeno glupiranje, ne interesuje mi apsolutno. A gdje, gdje je bila? Mina, ne glupiraj se, nemoj da... Ma neka je Mara, neće ona niđe krađe. Pa evo, sad ćeš da vidiš, idem po jaknu. Ej, bre, matara, bre, ne radim ništa, pravi od mene. Ti ne radiš ništa, ti si druže. Gdje te ja upoznah, jebom i pas mater. Sve kao ne radi ništa, ovamo bi, e šta bi ti. Matora, ajde da ti objasni, brati, ja, mislim, brat, samo, mislim, ajde, samo da ti kažem, ona sve ništa ne radi, a ja dobro znam šta ona hoće, ona, je, ona se nikad ne može pomiriti, ona je, nikad ne može biti mirna, ja dam drugu priliku, već, budem u krevetu sad, u krevetu zajedno, vamo, onamo, ajde, predobra je bilo ovih dana prema meni, razumiješ, dobra je juče i prekjuče, ajde, pusti je, nek ide, nek radi šta hoće. Da ja tebi gledam. Neka je matora, ajde, pusti, pa ne. Mislim, idi za njom ti ako ti je volja. Ne, nego mi je glupo da je pustim u tu prolazu. Pa ja, vrati, ne znam šta da je radim, ja da se čupam s njom neću, stvarno. Mira, nemoj se glupiraš, idem... Kurac me boli. Ajde, miči mi se more tamo. Prvo uradi sranje, pa sam da pravi luda ide preskače. Nek radi šta hoće, brate. Ma, ajde, ne možeš nikom dati pamet više i ona. Brate, ja budem, ja sam sad bio s njom u krevet. Znaš, i dam, ajde, dam, hoću da, rekao, dam drugu. Znaš, ajde da probam opet, kapiraš? Nema veze. Da. Kunem ti se u sve, pokajah se za ovo. Zato što ja ospavah super sve. I ajde, nije bitno, neću ja pričam više budala da ispadam, brate. Ali kunem ti se u brata da ima razloga, evo. U brate ti se kunem. Izgleda kao da nema, ali ga ima. To ne može da primijeti niko koje ne zna. A ja je znam odlično. Ja znam šta radi ona. Vidi da ja spavam, da nema nikog. Nema vez. Brate, i onda kad napravi neku scenu, onda se pravi luda, brate, preskače. Ide, pravi se, brate, što mi treba da u život da upoznam ovo. Samo muka. Šta je? Njoj šta je? Koja je to? Koja je to zmija, druže? A Mesura, ti meni zameraš nešto u... Ne moraš, nema to veze s tobom, Jelena. To veze nema s tobom. Prvo, nema to. Kako je to veze s tobom ima? Ona sumnja u tebe kao drugarico, druže. Ajde, more. Ja makar nisam imao ni jednoga druga ovdje. No su mi svi bili i podjednako i sve gledam, kome jednoga druga, mislim, sa Stefanom se družim i to je jedino čovjek na kojeg nisam, kojem nisam nikad, za kojeg nikad nisam ništa probacio. A sve ostale, ona ti gleda, druže... Gospode Bože, kakve veze, kakve ljubavi. Nema ovdje ljubavi, veze, ja reći odmah. To što sam, ja, nek ide u pičku materinu, sve, ne znam više ni da objašnjavam, niti mi interesuje ta tema, kad bi, sve bi dao život kad me više ne bi povezivali s tom temu.
Bezardin osta. Mučilo mu se. Uvek je bilo da baba Dine uđe dva da. Uvek, dva da izađe. I tako ti kažem, Ana, znaš, ona ne može da funkcioniš. Sad držim do riječi svoje, ona njuđe pod kožu druže i ja hoću da je dama, ide drugu šan.